Asfaltiranjem se završava kompletna rekonstrukcija ulice K. Mike Paligorića u Nišu. Radovi su počeli prošle nedelje i prema rečima nadležnih ispoštovan je rok. Uspevamo da u kratkim rokovima uradimo kvalitetno, da uradimo rekonstrukcije koje ih nije bilo zadnjih 20 ili 30 godina i da pojačamo, da kažem, ili podignemo nivo putne infrastrukture na onaj koji očekuju svi građani Niša. Danas završavamo K. Mike Paligorića. Ova veoma prometna saobraćajnica rađena je celom dužinom od Kamenog mosta preko Banovine do Tvrđavskog mosta. Kod K. Mike Paligorića na samom ulazu Tvrđavu smo naišli, da kažem, na jednu vrlo loš šaht poklopac velike površine koju ćemo morati da zamenimo, da dobetoniramo, zatvorit ćemo saobraćaj u nekom periodu, tako da ćemo tu sam taj deo produžiti za nekoliko dana zbog tog šaht poklopca, ali K. Mike Paligorića će u toku sutrašnjeg dana biti kompletno završen. Završeni su i preostali radovi u delu Vardarske ulice do pružnog prelaza. Sada se rade trotoari na levoj strani od ulice generala Milojka Lešjanina do ulice Jovana Ristića. Tu ćemo zameniti kompletnu tu površinu koja je dosta propala i sam deo, trotoarski deo oko stambenih zgrada, bit će to kompletno renovirano sa tim zelenim površinama. I za nekoliko dana otprilike Vardarska će, da kažem, biti kompletirana u celosti i trotoari i saobraćajnice. 15. jula počeće rehabilitacija ulice Kosovke Devojke, a saobraćaj će biti preusmeren na Studeničku ulicu.